Ovo je epizoda za sve vas koji mislite da ste zakasnili sa postavkom jesenje zone. Nemate rasadnike, ali sada ćete vidjeti kojih 24 kultura možete da posejete i bez rasadnika, a da vas praktično ostvare, odnosno da berete plodove već za 30 dana. Svi vi koji pratite naš program već znate šta su to kulture za brzi uzgoj, ali u ovoj epizodi ću vam pričati i o novim kulturama za brzi uzgoj, odnosno ukupno 24 kultura koje sam dodala za jesenju zonu. Ono što je najvažnije od svega, većina ovih kultura se može posejati samo u jesen i vaša prilika da ih posejete je upravo sada. Većini ovih kultura je dužina vegetacije od 30 do 50 dana, što znači da ako imate praznu baštu, ako imate gredice koje nemaju nikakve kulture ili ako sad počinjete svoju baštu, već za 30 dana možete imati prvu berbu sa svojih gredica. Da ponovimo šta su to kulture za brzi uzgoj. To su kulture koje brzo dospevaju za berbu jer imaju kratku dužinu vegetacije. Berba od setve do stola iznosi od 25 do 50 dana. Ove kulture su u ranoprolećnoj zoni čuvari mesta glavnim kulturama, dok su u jesenjoj zoni situacija menja. Jedan deo ovih kultura ostaju kao glavne kulture do narednog proleća, kao što su rukula, spanać, matovilac i salata. I bez obzira da li su deo ranoprolećne ili jesenje zone, ono što povezuje kulture za brzi uzgoj jeste brz rast, brzo ozelenjavanje površina, pa onda ako još uvek niste postavili svoju baštu, upravo ovih 24 kultura za brzi uzgoj su vaša šansa da se što pre praktično ostvarite, odnosno da već za nekih 30 do 50 dana imate pune korpe plodova iz vlastite bašte. S obzirom da smo uveliko u postavci jesenje zone, jako je važno da znate i rokove za postavku ovih kultura za brzi uzgoj. Zapravo uopšte niste zakasnili. Iako se jesenja zona uveliko postavlja, što možete vidjeti po mojim gredicama, kulture za brzi uzgoj se seju do sredine septembra za planine i kontinent. A kada su u pitanju primorci, vi još uvek niste počeli da ih sejete. Vi ćete ih sejati tek od početka samog septembra. I pre nego što vam nabrojim sve te kulture koje još uvek možete sejati do sredine septembra, naglasit ću, dok se zemljane bašte polako zatvaraju, motivaciona biobašta tek sada počinje svoju sezonu. Zapravo, sve ove kulture možete još uvek da sejete i njima odgovara jesenja klima. Zapravo, najveći deo ovih kultura koje ću sada da spomenem se uzgaja upravo na jesen. Možete jedan deo tih kultura da uzgojite u okviru ranoprolećne zone kao ranoprolećni brzi uzgoj, ali to je mnogo manji broj kultura jer u rano proleće ove kulture vrlo brzo procvetaju. Prema tome, idealne uslove za setvu, šta čekate? Pre nego što napravim neke koje su malo drugačije, da ne kažem čudnije sorte, idemo od ovih uobičajenih sorti, kao što su rotkvice. Vidite, ove rotkvice su posejane 15.7. i one su već dospele za berbu. Možete da imate do 5 turnusa rotkvica, možete bilo koje rotkvice da posejete. Uglavnom, rotkvice imaju dužinu vegetacije 25 dana, a recimo ova ledena sveća je jako otporna na visoke temperature, što možete da vidite i praktično. Sljedeća kultura na koje ste navikli u našim projektima i na našem programu jesu rukola, spanać, matovilac. U pitanju su kulture koje su posejane kod mene, pa ih trenutno ne možete vidjeti. Recimo, spanać nije izdržao sorta matadora visoku temperaturu, ali evo sada se zaista dobro drži i već raste. Spanać i rukola su kulture za brzi uzgoj zato što vrlo brzo dospevaju za berbu za nekih 45 do 50 dana, ali su takođe i kulture koje će ostati u jesen i preko zime, tako da možete da imate, kada sada posejete te kulture, u rano proleće i prve berbe. Dakle, najisplativije je da te kulture sejete sada. Što se matovilca tiče, njega ćete takođe sada da posejete i on će vas hraniti pa sve do početka aprila. Sljedeća kultura za brzi uzgoj je luk za mladu berbu. Zapravo to su vam one klasične lučice koje kupujete za sadnju luka, samo što se ovde gusto seju i vade se kao mladi. Njihova pozicija u projektima i u motivacionoj biobašti je na potpuno drugačijem mestu od onog luka za glavičenje. Sad u jesen možete da posejete ogromnu količinu luka za mladu berbu i on će jednim delom biti i vaš prvi mladi luk u rano proleće.
U trenutku dok gledate ovu epizodu, vi ste već zakasnili za setvu mahunarki. Puno signala je bilo i poziva da ih posejete, ali ja ih moram spomenuti kao kulture za brzi uzgoj i u rano proleće i u jesen. Recimo, ovde imamo grašak koji je posejan, on već na sebi ima prve mahune i nisku boraniju koja je takođe posejana, koji su čuvari mesta dalje glavnim kulturama, jer ću iza njih da ubacim blitvu i rotkve, zato što će oni završiti svoju vegetaciju tamo negde do početka oktobra, kada još uvek imam šansu da presađim uski rasadnik. Zapravo, ključ ove informacije jeste da znate da mahunarke su fantastične kulture za brzi uzgoj koje vas brzo praktično ostvare i pritom odlični čuvari mesta za glavne kulture. I naravno od uobičajenih kultura za brzi uzgoj tu su još salate. Trenutno možete da sejete sve vrste salata i možete da radite direktnu setvu, pa nakon toga ih rasađujete po bašti ili ih berete u nekoj bebi formi. Uglavnom, za 35 dana do 50 dana prve salate dospevaju za berbu. Sve ono o čemu sam pričala do sada su uobičajene kulture za brzi uzgoj i potpuno sam ubeđena da su vama poznate. Ali hajde da vidimo šta sam još od kultura za brzi uzgoj uvela u svoju sezonu. Većina tih kultura se nalazi u formi rasadnika, zato što sam ih kasnije posejala, ali je jako bitno da znate šta od tih kultura može praktično da vas ostvari jako brzo i zašto niste zakasnili. Neki deo tih kultura jesu iz samog julskog rasadnika, ali se mogu posejati i bez rasadnika, pa recimo kada budete radili setvu u gnezda, direktnu setvu, samo ih rasađujete kasnije po bašti. Poenta ovoga što govorim jeste da svi vi koji mislite da ste zakasnili za nešto, mislite da ste zakasnili za svoju baštu, gledajući ovu epizodu shvatite da imate šansu da jako brzo ozelenite sve svoje gredice, imate obilnu berbu čak čitave zime. Većina ovih kultura, čak 70%, je potpuno otporna na minus 25. Prva kultura koja nije baš uobičajena, koju sam uvela u ovoj sezoni, jeste brokoleti. Ukoliko ste zakasnili sa brokulom, a želite da imate u svojoj bašti, za vas postoji drugo rešenje, a to je brokoleti. Brokoleti se radi u direktnoj setvi, on se nalazi tu posejan, pa kada bude nikao i kada se bude razvio, zajedno ćemo pratiti njegovu berbu. U jesen vrlo sporo procveta i dobijete jako mnogo tih malih brokulica na tim malo izduženim stapkama. Zapravo brokoleti vam je nešto slično kao cvetna stapka kod kupusarica, samo što u ovoj situaciji na vrhu ima malu brokulicu, dakle mali cvet brokule. Ono što je fantastično kod brokoletija svih vrsta, šta god nađete na internetu ili u vrtnim centrima, jeste da za 40 dana dospeva za berbu. Vidite kako sam obavila direktnu setvu i onda ću samo presađivati ove biljke svuda po bašti. Ovo je jedna vrsta amsoi salate, imam ih u nekoliko varijeteta u bašti ove sezone. Amsoi dospeva za berbu za 40 dana. Ono što ih karakteriše jeste da su pravo osveženje u bašti, jer imaju malo pikantni ukus senfa. Zapravo, zamislite kulturu koja ima izuzetnu crvenu boju, koja je pre svega dekorativna u vašoj bašti, pritom izrazitog ukusa i vrlo brzo dospeva za berbu. Sledeće dve kulture koje jako brzo dospevaju za berbu za 30 dana jeste Pak Choi Baby i Pak Choi Micro White. U pitanju su dve različite sorte, vrlo su slične. Za 30 dana već imate berbu malih biljaka, a možete da ih presađujete po bašti. Vrlo su niske, malo rastu, ali kao što sam rekla imaju kratku vegetaciju. Ove sezone će ih biti puno po bašti. Takođe, oni se nalaze u rasadniku i ja ću malo kasnije njih da presađujem. Sve ove kulture koje su trenutno u rasadnicima zapravo vole nešto niže temperature, zato su kasnije posejane i zato ponavljam, za sve vas još uvek nije kasno. Sada smo tematski došli do rotkvi. Ove sezone uvodim veliki broj rotkvi, odnosno različite sorte, jer su me rotkve same po sebi oduševile. Zapravo, rotkva je vrlo često tema naših konsultacija. Dosta baštovana ne voli da jede rotkve i ja moram da priznam da ih ja nisam volela dok nisam upoznala potpuno
to biljno biće, zapravo nutrijenti koje sadrže sulforafan u visokom nivou, otpornost na niske temperature do minus 25 ih čini zaista izborom za svaku baštu. Mnogo je lepo kada padne sneg, vi dođete u baštu i vadite one krupne i sočne rotkve iz svoje bašte. Sve osim daikon rotkve su otporne na minus 25. Ovde se nalazim na gredici gde su već presađene crna i bela rotkva. Na njih ste već navikli zato što su one sastavni deo programa. Dok je daikon rotkva još uvek u rasadniku, kasnila sam sa setvom, zato što nju nekako najbrže napadnu stenice i vrlo brzo ode u cvet kada se prerano poseje, tako da se ispostavilo da je dobra varijanta posejati malo kasnije. Dakle, ovo što vam izgleda kao da u tom redu nema ničeg, jesu one male rotkve koje su se već primile i već za 40 dana očekujem prvu berbu. A sada ćemo vidjeti koje sam još rotkve uvela ove sezone kao novitet koji ćete pratiti na kanalu. Od rotkvi dalje uvela sam rotkvu White Spear koja je jako slična daikonu, Sakurajima. Daikon rotkve pink i belu, to vam je već poznato. Misato rotkva, 40 dana dužine vegetacije, crna cilindrična rotkva i japanska rotkva sa zelenim vratom. Šta sam još uvela od kultura za jesenji brzi uzgoj koji dospevaju za 35 do 45 dana? Mibuna, Mizuna, Tatsoi, Bok choy, Gai choy. To su vam kulture koje jako brzo dospevaju za berbu i kineski kelj Kailan. Taj kelj je zapravo vrlo sličan brokoletiju, dospeva za berbu za 45 dana. Poruka za kraj za sve vas je da niste zakasnili, da još uvek možete da obavite setvu. Ako sam ja mogla da nabavim ove kulture, možete i vi, dakle, vrlo se lako mogu nabaviti. Možete da počnete sa nekom od njih, da vidite da li vam se ukus sviđa. U svakom slučaju, sa 5 ovakvih kultura možete da potpuno napunite vaše gredice i da se vrlo brzo praktično ostvarite. O svemu ovome pisala sam u nedeljniku broj 45, on je već prošao, ali želim da znate da o svim temama koje su važne u toku nedelje, koje snimamo, koje ste propustili, možete pročitati u nedeljniku zato što ja o njima pišem za sve one koji recimo vole više da čitaju nego da gledaju ili zbog nedostatka vremena propuste neku epizodu. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu ponedeljkom u 10 časova. Ako se niste prijavili, možete se prijaviti putem linka koji će biti u komentaru ispod ove epizode.